Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Mirjana Vladisavljeva, ovo je emisija Otvoreni ekran. Tema večerašnje emisije je funkcionisanje lokalne samouprave i mi ćemo u većem delu emisije o tome govoriti, ali vest dana je svakako sastanak koji je održan danas u Beogradu, sastanak između predstavnika vlasti i predstavnika dela opozicije. I zbog toga ću ja sa mojim večerašnjim gostom započeti razgovor o ovom sastanku i odmah ću ga pitati da li je bio na tom sastanku i da li je pozvan, ali prvo moram da predstavim gosta. Naš gost večeras je predsednik opštine Novi Beograd, gospodin Aleksandar Šapić. Dobroveče i dobrodošli, gospodine Šapiću. Dobroveče, hvala na pozivu, bolje vas naša. Prvi put ovde kod nas na televiziji Kanal 9. Prvi put. Bio je malo problem da nas pronađete. Pa dobro. Malo smo kao zabačeni, da. Ali ono što smo primetili, došli ste sami. Da. Naša direktorka kaže, možda malo začuđujuće za predstavnika, ipak ste vi predstavnik vlasti na Novom Beogradu. Da. A došli ste bez šofera. Pa ja ne volim, nisam ovaj, slagao bih kad bih rekao da po Beogradu nekad me ne poveze neki od vozača koje opština ima, ali nemam svog šofera, trudim se da, ili vozača, trudim se da vozim sam, nekako se ne bi osjećao, a drugo nekako, ovaj, jedno mi se desilo da ima par godina i onda, pošto je bio neki baš sastanak u Beogradu, ja, ono, zbog gužve i parkinga i svega, sam zamolio baš jednog vozača iz opštine da me poveze, da bi ono me kao sačekao i ja sad nešto prilazim kolima i on se čovjek izlomi da mi otvori vrata i ja kažem, šta radiš to? Kažem, ja izvinite što nisam na vreme izašao, ako stani čoveče. Onog momenta kad ne budem više mogao sam sebi da otvorim vrata i to, pa ja sam propao čovjek, nemoj to više ako nikada si uradio. To su negde stvari koje, da li nemoj to vezi ima sa sportom, način na koji sam ja odrastao i tog okruženja u kojem sam vaspitan, ali da. Kako vam kažem, što se tiče vožnje, otvaranje, zatvaranje vrata, ali ovaj, ne uklapam se valjda u taj šablon. Uspeli ste da nas pronađete, nekada i Novosađanima teško da pronađu zgradu televizije Kanal 9. No, da se mi vratimo na ovo što se danas dešavalo i što jeste vez dana. Da li ste vi znali za taj sastanak? Ne, nisam, video sam iz medija da se sastanak desio i ne znam ni koga je organizovao, niti koji je povod bio, ali svakako da mi je drago da evo, dolazimo polako svi, bez obzira na zvanične izjave koje se daju umeđu vremenu, na ono što sam ja govorio još pre godinu i po dana, to je da bez obzira na politiku koju zastupate, bez obzira na različitosti koje imamo, bez obzira na to što možda nećemo nikad uspeti ništa da se dogovorimo, mi moramo jedni s drugima da razgovaramo, jer to zahteva jedno civilizovano društvo, na kraju krajeva to je obaveza naša prema našim sugrađanima i ljudi koji nam daju poverenje da se ponašamo civilizovano i da ne uništavamo našim ponašanjem, ne trujemo okolinu i društvo u kojem živimo. Tako da, iako je to bilo razno raznih stavova svih u ovom periodu od, recimo, poslednjih beogradskih izbora i čak i pre njih do danas, evo vidimo ovako ili onako, razgovara se jedni s drugima i, ovaj, i meni je zbog toga drago. Zašto oni koji su na kraju krajeva bili danas na ovom sastanku, dozvoljavaju sebi da druge etiketiraju raznim, ovaj, kako se zove, davajući im razne etikete, izdanicima, pozicije na izdanicima, to je već neka druga tema, ali sam ja srećan i zadovoljan što je počelo se razgovora. Da li će razgovori da dođu i do nekih dogovora, to je već neka potpuno druga stvar. Da, mediji su objavili da je ovo samo početak razgovora, da će biti održana još valjda 4 ili 5. Ne znam. Da će biti ove 5 ili možda i više sastanaka predsednika vlasti i opozicije, ali zbog čega je zatvoreno za javnost? Zbog čega je novinarima uskraćeno da prisustuju i da saznaju o čemu se razgovaralo? Da li mislite da građani Srbije ipak bi trebalo da znaju o čemu sada razgovara pozicija i opozicija? Kažu o izborima. Izbori će biti sledeće godine. Vi ste, bojim se, pozvali pogrešnog gosta za takva pitanja. Ja nisam bio na sastanku. Dobro. Mene niko nije zvao na taj sastanak, verovatno pretpostavljaju da nisam dovoljno relevantan faktor na srpskoj političkoj sceni. Tako da, zbog čega, zašto, kako i šta, morat ćete da pozovete one koji su bili na tom sastanku. Sastanku i onda ćemo, pretpostavljamo, umeđu vremenu, možda već narednih dana i saznati nešto više. Vi ste predsednik opštine Novi Beograd,
već drugi mandat, je li tako? Da, sad polako ćemo ulaziti. Da, od 2009. ste bili... 2012. 2009. ste bili pomoćnik, jeste. Da, potpredsjednik ili pomoćnik. Pomoćnik gradonačelnika. Gradonačelnika. Ono što nas zanima, mi ovde živimo u Novom Sadu, Novi Sad je jedan od najvećih gradova u Srbiji, Novi Beograd je veći, čini mi se, od Novog Sada. Ja mislim da nije veći, ali tu je nije ni mnogo ljudniji, ali je dobar Novi Beograd. Da, da. Koliko je bitno za ljude koji žive u tako jednoj velikoj opštini da lokalna samouprava funkcioniše na pravi način? Pa ja mislim da je to važna stvar za ljude u bilo kojoj opštini ili gradu u Srbiji koji žive. Mislim da je na kraju krajeva lokalna samouprava i ti neki dnevni problemi, ono prvo s čim se ljudi suočavaju i na kraju krajeva tako gledate, pre svega kvalitet življenja koje imamo. Naravno da posle ta neka makroekonomija, opšta politička situacija i tako dalje, društveno uređenje su neki sledeći korak, ali ajde, ako pričamo o jednoj državi koja se nalazi u nekom ipak relativno normalnom stanju u kojem, hteli mi to priznamo, ipak se mi nalazimo posljednje od tih kraja nesrećnih ratova i tih sankcija i negde od kad se malo situacija stabilizovala, ljude na kraju zanima kako će im biti škola u kojem dete ide, park u kojoj će se igrati, ulica, da li je sređena, kako su rešeni komunalni problemi i tako dalje. To su sve stvari u kojima vodi računa lokalna samouprava ili u našem slučaju negde gradske opštine, više negde manje, to je sad neka ide da ne otvaramo neku priču tih statuta. I mislim da je to negde u stvari prvi kontakt običnog sveta sa, ajde tako da nakažemo, politikom i vlašću. To je pre svega ta lokalna politika. I mislim da je tu izuzetno važno da se ona razdvoji. I ja sam o tome govorio više puta do sada, da je najveći problem kod nas upravo to što se stalno spaja lokalna sa visokom politikom. Pa čak imamo izborne sisteme takve da vi praktično glasate za lidere stranaka, a onda dobijate neke predsednike opština, gradonačelnike za koje pre toga nikad niste čuli, ne znate ni ko su, ni šta su. To je nešto što malte ne u celom regionu ovde ne postoji, da ne pričamo o tim nekim evropskim standardima kojima se kao teži, a to je da glasate za ljude sa imenom i prezimenom, a ne da glasate tamo za neke liste ili pet lidera stranaka koji, kako da vam kažem, pitam da će ikad doći u tu vašu opštinu ili grad, a kamo li da je vode. I to je nešto što mislim da ukoliko želimo da dobijemo što kvalitetnije ljude na lokalu, ljude koji ćemo imati poverenja, to moraju da budu jedni od nas. A kako će biti jedni od nas ako ih ne poznajemo i ne znamo ko su? To je jedino promjena izbornog zakona u kojem vi ste ovde to u Vojvodini imali, taj polu, ali on promenjen, koji je bio po meni bolji nego u Beogradu i u Srbiji, a u Beogradu je on promenjen još 2007. više nema direktnog izabira gradonačelnika, predsednika opštine i ja mislim da je to loše i meni je jako žao što aktuelna vlast, iako je to zamerala, prošlo je vlasti. Tu istu stvar. Kad su došli na vlast, to... Ništa promenili. Ne, nemaju namjeru zato što im to sad odgovara. I upravo su to stvari protiv kojih se... Neću da kažem, ta izraz borim je težak izraz, ali mislim da je izuzetno važno da kad dođete u situaciju da nešto promenite, da to uradite. A ne kad ste opozicija, možda kažete što hoćete, kako tamo kaže, vi kao opozicija, ali kad dođete u priliku da vršite vlast, pa daj uradite onda one stvari koje su vam smetale kad ste bili opozicija. Zato što je samo tada možete da dobijete neki kredibilitet i neki osnov da sutra zahtevate od drugih da vas slede ili da se ponašaju shodno nekim normama koje smatrate da su dobre za društvo. Tako da mislim da je tu po pitanju lokalne samouprave to ključna stvar, to je promena izbornog zakona gde će ljudi znati tačno za koga glasaju, jer znate šta, to da li je neko za Ameriku ili Rusiju u evropske integracije ili ne i tako dalje, to apsolutno nema nikakve veze sa lokalnim problemima, sa sređivanjem životne sredine i sa onim stvarima sa kojima se suočavaju danas gradonačelnici i predsednici opštine. A da li mislite da to može da se promeni do proleća? Ne, do proleća. Sledeće godine kada budu Ne, do proleća ne, to nije realno do proleća. Mislite da ne može to da se promeni? Mislim da nije realno do proleća, ali evo ja ću o tome govoriti kad god imam priliku, govorim već godinama, govorim ovde kod vas i neko o tome mora da govori, kažem. To sada ponovo pitanje koliko kome odgovara, ali ako želimo da imamo što pošteniji, što ispravniji način izabira ljudi, ja mislim da je to... Da, kad kažete kako kome odgovara, naravno onda mislite na predstavnike, je li tako, političkih partija, a ne na građane. Tako je, mislim da nijedan građan, ja mislim da ne postoji nijedan građan u Srbiji koji će vam reći
da želim da glasam za predsednika stranke, a onda da gledam u pasulj koga će da mi postoji za predsednika. Ali građani ove izlaze na lokalne izbore i onda glasaju, na primjer, za listu na kojoj je ovaj nosilac liste Aleksandar Vučić. Pa moraju, jer nema izbor. Jer onda prepoznaju da je to politika Srpske napredne stranke i onda glasaju. Ali nemaju izbor. Misle da. Pa nemaju izbor zato što im nije dato ko će da bude... Prosto... I onda to što ste malo pre rekli, onda se pojavljaju neki ljudi za koje nikad nismo čuli. Jeste. Ali evo ovo što želim da vas pitam, ove gospodine Šapiću, da li ste vi zadovoljni kako sada funkcioniše lokalna samouprava na Novom Beogradu? Pa da, šta... Jer vi ste govorili sada o promeni zakona o lokalnoj samoupravi. Situacija na Novom Beogradu je specifična. Mi imamo tretman gradskih opština, mi nemamo tretman lokalnih samouprava i sada ne bih sad previše širio priču na trećem vaše gledalce. To je po ustavu iz 2006. godine, gradske opštine imaju poseban neki status u nekoj rupi zakonskoj i mi tu čak nemamo ni prava kao lokalne samouprave. Dosta zavisimo od grada Beograda, tako da mnoge stvari ja i koje bih želeo da uradim, ne mogu da uradim jer sam direktno linkovan na gradonačelnika. Onda kad imate različitu vlast, kao što je na Novom Beogradu, to je jedna vlast koju predvodim ja, a druga vlast gradska koju predvodi Srpska napredna stranka, a Srpska napredna stranka nije u vlasti na Novom Beogradu, onda tu... Ako nemate baš najbolju saradnju, a eto ona, ne mogu baš da se pohvalim da je bila najsjajnija, iako sam ja stalno pozivao na to, bez obzira na naše različitosti, naša je obaveza da u momentu kad dobijem izvršne funkcije, da u ime građana moramo da sarađujemo. Ja i dan danas pozivam Srpsku naprednu stranku u gradu Beogradu da moramo da sarađujemo, zato što nemamo mi pravo da ispred građana pokazujemo naše simpatije, antipatije jedni prema drugima, na kraju krajeva činjenica smo u različitim strankama dovoljno pokazuje da imamo različita mišljenja, ali postoje stvari koje moramo da razgovaramo. Vidjet ćemo da li će se nešto u budućnosti promeniti na tu temu, ali ja sam to govorio i pred beogradskih izbora, da bez obzira kada sam se kandidovao za gradonačelnika Beograda i probao da dobijem neko veće poverenje na nivou grada, rekao da bez obzira ukoliko ja ne budem uspeo da budem gradonačelnik, ukoliko to bude bio neko iz bilo koje druge stranke, a ja ostanem na Novom Beogradu kao predsednik opštine, da će moja vrata biti otvorena za svakoga, jer je to moja obaveza prema Novobeograđanima. Nemam pravo da lečim neke svoje frustracije, nezadovoljstva preko leđa Novobeograđana, jer oni to prosto nisu zaslužili. Tako da isto mislim i za obrnutu situaciju. Da, ali da li možete da napravite neko poređenje ili neku paralelu da povučete između onoga što se dešavalo od 2009. do 2012. i sad od 2012. do 2016. Da li su se neke stvari promenile? Ne mogu ja da budem, mislim, ja teško... Ili pa ste tada bili isto ovaj deo vlasti? Bio sam na aktuelnoj vlasti, bio sam pomoćnik gradonačelnika. Razlika je tad bila što ja danas jesam prvi čovjek opštine Novi Beograd. U smislu, da li je bolje funkcionisala? Evo sad, pustite me. Znači, razlika je u tome što sam ja tada bio pomoćnik gradonačelnika, bio sam deo tima gradonačelnika bez ikakvih izvršnih ovlašćenja, mogućnost, znači, kako da vam kažem, tehničko lice koje radi ono što planira i sprovodi pre svega gradonačelnik. Umeđu vremenu, ajde da kažemo, malo sam napredovao, pa sam postao predsednik opštine Novi Beograd, gde sam sad ja taj koji je u mogućnosti da planira i sprovodi neke stvari. Ne znam da li sam prava adresa za to pitanje, jer teško da mogu da budem objektivni, ipak sam ja tada bio deo aktualne vlasti u Beogradu. I naravno da ću vam reći da mislim da je ta vlast bila dobra. Ja stvarno mislim da nije bila loša u najmanju ruku. Postoje stvari za koje ja sam imao uvidi, za koje sam ja bio zadužen i o čemu mogu da vam govorim, postoje stvari za koje u tako jednom velikom sistemu kao što je Beograd, ja apsolutno nisam imao u njih uvid. Smatram da je vlast ta bila dobra, da smo učinili dosta dobrih stvari, sigurno da je bilo i nekih loših stvari o kojima ja ne želim preterano da pričam, jer u to nemam do kraja uvid, ali sad tako izlaze neke stvari koje, kako da vam kažem, činjenice da nisu baš uređene kako treba. Vreme u koje je ta vlast bila 2009-2012. činjenica da je bilo vreme jedne ozbiljne ekonomske i svjetske krize, ogromne krize. I to isto moramo da ukalkulišemo, znači budimo objektivni. Današnje vreme je potpuno drugačije, imate danas ekspanziju ekonomsku u svim evropskim zemljama, imate ekspanziju u svakom pogledu, tada smo bili u vremenima kada i daleko ozbiljnije ekonomski snažnije zemlje od Srbije su imali veliki problema. Tako da to poređenje, to vam je kao kada biste poredili na tonu sportovima. Da li je bolji Maradona ili Pele ili Ronaldinho ili danas Ronaldo i Messi? Različite vremena nose različite okolnosti. Isto tako kao što mislim da danas aktualna vlast, postoje stvari koje bi sam radio isto. Znači, nije tačno da ako ste opozicija morate sve da zamerate. Šta konkretno, ako mogu da vas pitam, šta konkretno, šta bi radili? Da li bi izmestili željezničku stanicu, na primjer, glavnu željezničku stanicu u Beogradu? Pa glavnu železničku stanicu bih možda izmestio, ali je ne bi izmestio pre nego što bi napravio drugu železničku stanicu. Evo, na primjer, ako me to pitate.
Da. Znači, nemam nikakav problem da železnička stanica se pomeri na drugo mesto, ali ne može da se ukine jedna, da druga pre toga ne zaživi, jer ne može grad da bude bez glavne železničke stanice. Eto, na primjer, moj odgovor je to. Kao što i Beograd na vodi, mislim da je dobar projekat, ali da sam se ja pitao, ja bih ga stavio na stranu Novog Beograda, zato što arhitektonski on više odgovara Novom Beogradu. Ali ne mogu da ne pozdravim raščišćavanje onog dela koji je raščišćen, ne mogu da ne pozdravim infrastrukturne radove koji se rade u Beogradu. Mislim onog dela oko Beograda na vodi? Tako je. Znači, ja sam isto tako živeo u tom gradu i tada i sada i znam jako dobro na što je to ličilo. Znam da sam tada pitao neke ljude koji su bili na višim poziciji od mene, a zašto mi to ne možemo da raščistimo, a to ne može se raščistiti, to su, kaže, imovinski, pravno imovinski, to nema, pa evo, oni su to uradili. E sada, da li je tu trebao da bude projekat Beograd na vodi kakav je ovaj sada, to je pitanje na kraju krajeva i za one koji vrše vlast i to jeste legat ove aktualne vlasti, što je vlast SNS-a, i on na kraju neće ružno izgledati. Ja samo mislim da bi bilo lepše da se nalazi na strani Novobeogradskoj, jer više odgovara Novobeogradskoj arhitekturi, po meni. Oni su to uradili i sigurno da će biti bolje nego što je bilo pre toga. Ima mnogi stvari u Beogradu koje bi isto uradio, mnogi rekonstrukcije ulica, trgova, sređivanje nekih zapuštenih delova grada, što aktuelna vlast radi, koje bi sam radio. Kao što imaju neke mnogi stvari koje ne bih, na primjer, ozbiljni probleme mi imamo sa javnim prevozom, imamo ozbiljni problema sa nekim obrazovnim ustanovama, imamo nesređivanje nekih, kako se zove, ustanova kulture. Znači, postoje neke stvari koje ja mislim da mogu bolje da se rade. Ja, recimo, nisam pobornik toga da po cenu stranih turista trebamo da ugrožavamo, kako da vam kažem, onaj građani Beograda koji živi na Medaku ili koji živi na, ne znam, na Karaburmi ili koji živi u bloku 45. Ne treba da bude diskriminisan zato što ne živi u centru grada. A onda ćemo u centru grada da uradimo fasadu zato što će tu da prođe strani turista, a na Medaku nećemo da uradimo fasadu jer tamo neće prođe strani turista. Pa dobro, neće prođe strani turista, proći ćemo mi. Naprimjer, ja bih daleko više ozelenjavao Beograd, radio bi više na sportskim igralištima, na terenima. A dobro, sad zameraju građani Beograda da se uništava zelenilo. U kojoj meri se, evo, vas kao Beograđanina pita? I to je relativna stvar, znate. Da li je to... Vi imate sada zakon u kojem ako posečete jedno drvo morate da posadite da dva ili tri, sad slagaću vas. I sigurno da određeno drveće mora da se seče. Jer, kako da vam kažem, po toj logici nijedan grad pre 500 godina ne bi počeo da se gradi, nego bi živjeli u prašumama i dalje u kojoj se živjelo, mislim, onda jer da niko nije posekao jedno drvo. A opet sa druge strane, Beograd jeste poznat upravo po svom zelenilu i ne smemo da dozvolimo da ekspanzija Beograda ugrozi pluća grada. Tako da i tu postoji neka mera gde, kako da vam kažem, normalno da će građani kada se ispred njihove zgrade seče drveće da se protiv toga bune. Ali vi morate tim građanima da objasnite da li će to drveće koje je posečeno da bude zasađeno negde drugde ili da li je to bilo zaista jedino moguće rešenje da niste mogli da nađete neko kompromisno rešenje itd. itd. Ne bih se zavlačio od jednog do drugog slučaja zato što je to nezahvalno. Znate, vi kao neko ko vodite Beograd morate da gledate jednu celokupnu sliku grada jer ako krenete od slučaja do slučaja, znate, uvijek je neko tu nezadovoljan. Ali takođe smatram da bi to moralo da se radi sa malo više plana, sa malo više organizacije. E sad, naravno, kako da vam kažem, lako je meni da pričam sa pozicije predsjednika opštine Novi Beograd, koja jeste sama po sebi daleko uređenija, sređenija, mislim, budimo realni, opštine Novi Beograd je lokomotiva Srbije, ne samo Beograda, opštine Novi Beograd je srpski Manhattan, tu se nalaze najbolje, najuspešnije firme, opština Beograd je urbanistički jedna najbolja opština, ne u ovom delu Srbije, nego u ovom delu Evrope. A i da je izgrađena na Močvarno, terenu. Neki ljudi koji su ga projektovali posle Drugog svetskog rata su bili izuzetno pametni, izuzetno vidoviti i čak na najozbiljnijim fakultetima sveta se izučava ovaj urbanistički, kako tako, na koji je urađena opština Novi Beograd. Tako da, kako da vam kažem, pokušavam da budem objektivan i da aktualnoj vlasti ne zameram stvari koje bih i sam radio, isto tako da na jedan civilizovan normalan način kažem da ja to tako, na primjer, ne bih radio. Ja ne bih, na primjer, pravio žičaru od Kalemegdana preko Novog Beograda. Ja sam protiv toga glasao tamo, zato što smatram da to narušava kulturno-istorijski spomenik Kalemegdan, zato što mislim da za njom nema potrebe, zato što mislim da može se napraviti pešački ili biciklistički most i tako dalje. Mislim da taj potez da bi se prešao sa Kalemegdana Novi Beograd, može se rešiti neki drugi način, da jednostavno meni, recimo, žičara tu ne odgovara i ne prijam, ja to ne bih radio. Ali isto tako sam podržao projekat preko puta sređivanja tog parka Mira i prijateljstva, ne znam tačno kako se zove, koji je zaista jedna ogromna površina koja je bila do sada neuređena i koju je grad Beograd u regulacijnom planu
doneo da se on sređuje i da bi sutra trebala da bude jedna površina koja će biti puno i zelenila, sportskih, kulturnih i tako dalje raznih. Tako da su to stvari, trudim se da budem objektivan i da ne budem ono a priori protiv ili a priori za, nego da se ponašam konstruktivno kada za to ima smisla, bez obzira što možda u tom momentu ja ne mogu da profitiram jer sam deo opozicije i recimo morao bi da pohvalim neku stvar koju radi aktualna vlast. Zašto da ne pohvalim? Zašto da ne pohvalim? E tu se ja negde razlikujem od nekih mojih kolega, pa onda oni meni u zavisnosti od svog raspoloženja i od toga kako im se čini nešto zameraju ili ne zameraju, ali odlučio sam se ponašam ovako, bez obzira da li će to mi donese politički poen ili neće, na kraju krajeva, ukoliko ljudi od političara koji će ih voditi, vode danas i koji će ih voditi sutra, isključivo traže to, a to su to provociranje najnižih ljudskih poriva, onda neće za mene nikad glasati i šta da radim. Da, ali evo još malo da se zadržimo na tome, ajde sa pozicije Novosađana, da govorimo o Beogradu ili Novom Beogradu, mi to doživljavamo kao Beograd. Dakle, nekako je normalno da grad, da ljudi koji vode grad, brinu o svojim stanovnicima, pre svega ljudima koji žive u tom gradu, ali naravno da vode računa i o nama koji, je li tako, dođemo ili dolazimo u Beograd. Konkretno, danas se desio ovaj slučaj sa autobusom na Dedinju, desila se neka eksplozija. Koliko evo sada, pričali ste, ulaže neko, ima tako ideje da ulaže u izgradnju žičara i ne znam nija već čega, fontana u Beogradu, u kakvim autobusima se voze vaši sugrađani? U kakvim autobusima se vozimo mi koji dođemo, mada nećemo sad o Novom Sadu govoriti, koliko, na primjer, vi kao neko ko vodi opštinu Novi Beograd razmišlja o bezbednosti građana i razmišlja o tome da omogući građanima da lako žive. Da, ili lakše. Evo ovako, nije dobro paralela. Kada je u pitanju, da. Nije dobro paralela, zato što kao dva odvojena pitanja su na mesto, ali kada to tako spojite, onda možemo da manipulišemo jako. A sad ću vam reći zašto. Mi možemo da pričamo o tome da li je prevoz u Beogradu dobar ili loš. To je okej. Dobro. Ali kada mi krenete sa tezom da, eto, prave se fontane, a kakav je autobus, pa po toj logici onda, kako da vam kažem, onda ne treba da se bavimo sportom, kulturom. Zamislite, neko snima film, a u isto vreme tamo neko umire jer ne može da se reši. Onda ne treba da ukinemo sve druge društvene. Niste vi, ali ja sam sad iskarikirao malo. Dobro. Znači, nemojmo da poredimo fontane sa gradskim prevozom. Ali šta treba ulagati prvenstveno? Tako je, to postoje prioriteti, slažem se. Ali isto tako morate i pored ulaganja u gradski prevoz da uložite u fontane. Ne možete sav budžet da stavite u gradski prevoz. Problem GSP je ozbiljan u Beogradu i on postoje već više od nekoliko decenija. Naravno, da. I taj problem nije rešen ni jedna do sadašnja vlast. Ja sam upravo o tome govorio na Skupštini grada i ovoj vlasti sam rekao. Nemate hrabrosti da se uhvatite u koštac sa problemom gradskog prevoza beogradskog. Znači, svake godine su ogromne subvencije koje se daju na gradski prevoz. To je bacanje ogromnog novca, zato što gradski saobraćaj ima ozbiljne sindikate, zato što je to preduzeće koje mora da pretrpi ozbiljne reforme i zato što niko nema hrabrost u to da uđe. Ja sam rekao, mi ćemo kao opozicija to podržati, jer problem gradskog prevoza u Beogradu mora jednom za svakda da se reši. Zašto ova vlast, kao ni prethodna, ni svaka pre nje, nema hrabrost u to da uđe, ja to ne znam. Ali ponudili smo se da rešimo taj problem, koliko god možda on bio težak u momentu rešavanja, on dugoročno mora da se reši ukoliko želimo da imamo jedan ozbiljan grad kakav Beograd pretende da bude jedan, da kažemo, jednu evropsku prestonicu. Hajde da uporedimo samo sa Bratislavom. Pa tako, možemo ga uporedimo sa mnogim gradima. Znači, gradski saobraćajni prevoz je rak rana grada Beograda. Nećemo za Bečom, ali hajde sa Bratislavom. Rak rana grada Beograda. Vidjet ćemo da li će se to poboljšavati. Oni sada uzimaju neke autobuse. Mislim da ovde nije problem novih samo autobusa koji se kupuju. Ovde je problem jedne neprofitabilnosti gradskog saobraćajnog i ljudi u Beogradu neće plaćati karte. A onda kad ne plaćaju karte, on kaže, što bi plaćao kada vidite ovaj autobus na šta liči? A onda autobus zaista nema klimu ili svi autobusi nemaju klimu ili u nekom lošem stanju i tako dalje. Onda je to zatvoren krug. Onda imate 3-4 hiljade radnika kojih je više nego što bi trebali da budu. Onda imamo mehanizaciju koja je prevaziđena i jednostavno jedan zatvoren krug gde je uvek najlakše iz budžeta odvojiti pare, pokriti rupe i onda stalno imamo problem gradskog saobraćaja. Da li će ova vlast da se uhvati u koštac rešavanja tog problema, ne znam,
ali taj problem je daleko dublji nego pucanje jedne gume ili zapaljenje jednog autobusa, to su samo posledice jednog lošeg stanja u gradskom saobraćajnom. Na kraju krajeva, vi ovde u Novom Sadu, ja sam živao u Bečeju 7 godina kada sam ovde igrao vaterpolo i znam da i u najtežim vremenima, a to su vremena 90-ih sankcija, Novosađani su plaćali prevoz, plaćali su kartu i to se ovde uopšte ne postavlja kao pitanje. Kao pitanje, da. To se uopšte ne postavlja. U Beogradu je to uvek bio pitanje i ljudi u Beogradu moraju da shvate, moraju da plaćaju gradski prevoz, a sa druge strane, aktualna vlast mora da ima hrabrosti, da preseče neke stvari, da povuče možda i nepopularne mere, da se neki ljudi možda i da izgube posao ili da se prekvalifikuju za nešto drugo, ali gradsko saobraćajno na 100 miliona evra se daje godišnje da bi se pokrivale rupe gradskog saobraćajnog, a to je taj isti novac koji onda može da se iskoristi upravo za ove stvari za koje ste rekli, za daleko konstruktivnije i za sređivanje nekih i bolnice i škole, tako da je pa na kraju krajeva i za neke fontane, kulturno-sportske i drugi sadržaje za koje je neophodno da ima jedan grad kao što je Beograd. Sledeće godine bi trebalo, je li tako, da se održe ove izbori na svim nivoima, osim predsjedničkih izbora. Da li se vi već pripremate za lokalne izbore na Novom Beogradu? I na koji način se pripremate? Pa dobro, pošto sam predsjednik opštine 8 godina, kao aktualna vlast na Novom Beogradu, svaki dan se pripremam za izbore. Zašto? Zato što sam svaki dan onim što radim na uvidu građana i mislim da jedan ozbiljan političar, bez obzira na kom nivou vlasti se nalazi, ukoliko je vlast, mora svaki dan da, kažem, ispostavlja račune i da svaki dan radi, ne da radite samo mesec dana u kampanji. Tako da, kao i u prethodnoj novobeogradskoj kampanji, tako i u ovoj sada, ništa specijalno ja u kampanji raditi neću, što ne radim sve 4 godine. Vidjet ćemo da li ćemo izaći na ove parlamentarne izbore, to je ovde sada veće pitanje. Da li ćete bojkotovati ili ne? Ne, to ste vi rekli da li ću bojkotiti. Ja sam rekao da li ćemo izaći. Dobro. Zato što termin bojkot je već postao politički termin koji koristi određena grupa koja je u opoziciji. Ja ne želim da koristi taj termin. Ja sam baš rekao da li ćemo izaći na izbore. Dobro. To zavisi od dosta faktora. Da li ćemo izaći i od uslova i od toga kako budemo procenili. Evo i samim ovom činjenicom da nisam pozvao na sastanak, vidim da me mnogi pocenjuju, ali pocenjivali su me na Novom Beogradu, pa sam ja pobedio 2016. na Novom Beogradu. Pobedio i tu Srpsku naprednu stranku. Zašto mislite da vas pocenjuju? Koji je razlog? Pa su me pocenjivali 2018. godine na beogradskim izborima, pa sam uzeo najviše glasova pojedinačno, daleko više nego neki koji su sebe predstavljali kao simbole beogradske vlasti. Pa vidim da nastavljaju da me pocenjuju. Ne znam koji je razlog, valjda zato što se ne ponašam karakteristično za jednog političara, upravo zbog ovoga. Niste čuli mene nikada da sam govorio ružne stvari nekom iz vlasti, iz opozicije. Trudim se da budem dosledan, trudim se da stanem iza svake svoje reči. Trudim se da kad se sa nekim ne slažem, kažem ovako, kao što sad danas razgovaram s vama, a ne da upućujem neke uvrede, kvalifikacije. Trudim se da se bavim sobom pre svega i da dajem ljudima. Nikada nisam izgovorio ljudima, ja sam najbolje rešenje za to i to. Kažem, ja mislim tako, a na vama je da odlučite da li to želite na taj način ili neki drugi način. I onda, znate šta, onda nisam previše atraktivan kako za medije, tako i za te opozicione ili pozicione političare koji dobar deo svog političkog delovanja upravo zasnivaju na tim intrigama, da li ste za ovog ili ste za onoga, da li ste ovako ili ste pozicija ili ste opozicija. I onda nekako imam utisak da su se odlučili najbolje da mi ignorišu, znate. Mene nema u medijima koje podržavaju vlast, a mi još manje ima u medijima koje podržavaju opoziciju. Znate, a ne postoji nijedan medij koji sam ikada odbio, niti postoji novinar kome sam unapred tražio pitanja koje će mi postavi ili kojima sam tražio ne postoje. Ali očigledno da tu postoji neka nelagodnost koja je, to morate već da pitate one koji se odlučuju za takav, ono što je meni draže, što očigledno da građani baš tako ne misle i kad dođu ti izbori daju meni malo više poverenja nego što bi mi dali ove moje kolege političari. Ali malo pre ste ovo izgovorili i tu rečenicu ispravili ste me kada sam ja rekla da li ćete bojkotovati, jer ipak se taj termin sada koristi. Predstavnici dela opozicije govore o tome da će bojkotovati izbore. Vi ste rekli da li ćete učestvovati ili ne. I sada opet neke vaše kolege iz opozicije kažu da ako i izađu neke, uslovno rečeno kako oni kažu, stranke na parlamentarne izbore, to će onda biti LDP, Liga socijaldemokrata Vojvodine, i u taj kontekst se stavljate i vi. Kako se vi tada, kako se vi osjećate? Tada me ne zaborave. Da, kako se vi osjećate kada vas stavljaju u taj kontekst? Pa njihovo je pravo da me stavljaju u koji god kontekst. Ja njih nikad ne bih stavio, recimo, u taj kontekst. Ja nikad ne bih doveo u pitanje
kao lažne opozicije. Ne, ja njih nikad ne bih dovoljno pitanje i pitao, a šta ste vi radili dok sam ja, recimo, 3-4 godine se borio na načine koji se mogu obaviti sa nekim drugim stvarima i niko vam to nije zamerao, to je njihovo pravo. Zašto oni sebi dozvoljavaju takve stvari da kvalifikuju druge, to je već pitanje za njih, nije za mene. Verujte, ukoliko narod želi da veruje u neke stvari, on će u to da veruje. Ja ne želim suprotno ga ubeđujem. Mislim da je u ove tri decenije, ili već koliko, pa tri decenije više stranače u Srbiji, narod mnogo, mnogo puta bio prevaren. I ako ljudi nastave da se bave time šta ko priča, ne šta ko radi za svojih reči stoje na stoji, ja tu zaista ne mogu ništa. Znate, ja kad sam bio mlad nisam sanjao da budem predsjednik opštine, ne znam, gradonačelnik ili predsjednik države, ja sam sanjao da budem najbolji vaterpolista na svetu i kažu da sam bar jedan dan to bio. I neće meni pasti kruna s glave ako sutra bude ljudi glasali za nekog drugog. Ja sam rođen u ovoj zemlji, ja nisam birao gde ću se rodim, kom ću narodu pripadati. Rođen sam kao Srbin, volim svoj narod i nikada ništa neću učiniti da ugrozim niti svoj narod, niti društvo u kojem živim, a naročito ne svojim ponašanjem, time što ću sejati mržnju, kvalifikovati ljude suprotnog i različitog mišljenja ili u zavisnosti toga da li mi politički to odgovara, ne odgovara. Zašto se tako ponašaju neki ljudi, kako u opoziciji, tako i u vlasti, ne bih ja tu puno, ima ih različitih, znači kao što ima časnih i poštenih ljudi u opoziciji, tako ih ima i obrnuto, sa jedni i sa druge strane, a i ovih drugih, to je već pitanje za njih. Kada bih ja se tako isto ponašao i govorio, bojim se da bih ja imao daleko više argumenta i osnova da dajem te etikete prava i lažna, ko je šta radio, ko se s kim dogovarao, ko se s kim sastančio, ko je danas na kraju krajeva s kim bio na sastanku, a do juče je bilo potpuno neka druga priča. Ja to neću raditi zato što mislim da time samo urušavam društvo u kojem živim. Meni je drago da ako smo u stanju da posežemo za nekim civilizacijskim normama, meni je drago ukoliko smo u stanju da počnemo s jednim s drugima da razgovaramo, pa makar se ništa u prvom momentu ne složili. I ja se nadam da, evo danas ovaj sastanak koji je imala prava opozicija, kako voli sebe da nazove, da je to prvi korak ka jednom normalnom civilizacijskom razgovoru, a da li će to da dovede bojkot ili ne bojkot, izlazak ili ne izlazak na izbore, znate šta, pa u ovih proteklih 7 godina različito su se ponašali različiti opozicionari, pa to niko danas ne dovodi u pitanje. Tako da polako imaju 6-7 meseci, vidjet ćemo ko će se ponašati. Da, ja gledam na sat, zvoni je telefon, ali sačekat će gledalci bar još 5 minuta, pa ćemo ih uključiti u razgovor sa gospodinom Šapićem, ali ja ono što moram gospodinu Šapiću da vas pitam, vi ste opozicija, evo tako, aktuelnoj vlasti. Opozicija na gradu i na republici, a aktuelna vlast na Novom Beogradu. Dobro. Znači, opozicija Srpskoj naprednoj stranci i koalicionim partnerima, ali da li vi imate slične probleme kao što imaju predstavnici vlasti u Šapcu? Evo, svakoga dana vidimo da vlast u Šapcu ima problem i videli smo u prethodnom periodu da je aktuelna vlast pokušavala nekako da te opštine u kojima nisu na vlasti da promeni. Pa pokušavali su i mene da promene isto. Jesu pokušavali, jeste imali problema? Pa pokušavaju da me promene već 4 godine, ali ne uspevaju. Pa to je legitimno. Sad, za koji način se oni odlučuju? Pa znate šta, pa možda se ja ne ponašam kako se ponašaju neki opozicionari. Niste čuli mene nikada da sam rekao bilo kakvu ružnu reč o nekoj vlasti. A znate što, u beogradskoj kampanji svašta sam ja proživljavao. Pre toga i posle toga. Na kraju krajeva, kako da vam kažem, nemojte mene da pitate zašto se u Šapcu dešavaju te stvari. To prvo morate pitati Srpsku naprednu stranku. Kažu, zašto Srpska napredna stranka kod tebe nije uletala u opštinu? Pa što pitate mene, pitate njih. Otkud ja znam što nisu uletali kod nas u opštinu? Pa zašto protiv tebe ne... Pa pitate njih što pitate mene. Jer vidite da svakoga dana su neki protesti. Pa pozovite Srpsku naprednu stranku i pitate ih ovde. Demonstracije protiv... Evo, ja vam predlažem ovako, da pozovete nekoga iz Srpske napredne stranke iz grada Beograda i pitate ga zašto vi protiv Šapića ne protestujete kao što protestujete u Šapcu. Mislim, on vam je adresa, nisam ja. Da, to će biti malo veći problem. E, pa onda ne znam kako da vam pomogne. Da, da, malo veći problem, ali nadam se da ćemo rešiti taj problem do izbora, da ćemo imati predstavnike vlasti kao goste na televiziji Kanal 9 i ovoj emisiji. Telefon uporno zvoni, evo ja vam dozvoljavam da se od ovog momenta uključite, poštovani gledalci, i da postavite pitanje samo ono kako znamo i kako smo se dogovorili da pitanja budu kratka.
da bi mogli što više vas da uključimo, broj telefona znate, 021-522-733, ali neko je zaista bio nestrpljiv. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Dobroveče, gospodine, izvolite. Pozdravljam gradonačelnika Novog Beograda. Lepo je biti gradonačelnik Novog Beograda, pošto svi porezi države Srbije, Vojvodine i ostalih koncentrišu se u Beograd. I oni njih slatke muke muče, pošto imaju veliki novac u budžetu, čak im ostaje, koliko ja pratim, i višak para. A mi im dobro nutrišnosti, čak nemamo pravo, kad uđemo u Beograd kao penzioneri, mi nemamo popust prevoza. Zašto? I mi učestvujemo u izgradnji i Beograda i Srbije. Zašto mi penzioneri koji smo godinama radili u ovoj državi Srbiji, mi nikakve popust nemamo kad uđemo, da rešimo, idemo u Bornicu, idemo bilo te po Beogradu. Mi smo, mate ne, više ovi stranci, crci što šetaju tamo, izbjeglice imaju pravo, vidim, besplatno se vozaju, a mi stanovnici koji smo rođeni od u Srbiji, mi ništa to nemamo. Da. Hvala vam, gospodine. Da. Izvinite, imam još nešto. Ajde, kratko sam. Naš lider, dobro, svi su lideri, mislim da Dačić, on treba da pogleda, da uzme metod ovoga Šapića, kako se dobiju izbori. Vidim da SPS ima maksimum 6% na ovom Beogradu. Nećemo SPS-u. To je naša bruka, odnosno na gospodina Šapića, njom svaka čast. Kada budu predsjednici SPS-a, onda ćemo... Hvala vam, gospodine, hvala vam. Ovo prvo pitanje je nekako u vezi sa temom. Da, ja mogu da, mislim, jednim delom se slažem sa vašim gledalcem da to je to pitanje decentralizacije. I to već traje 30 godina u Srbiji, a to vam je da se sav novac i odluke stavljaju u sam vrh vlasti i imate sad samu raspodelu novca koji, recimo, ja sam pre par godina to radio jednu analizu najrazvijenije evropske zemlje i tako dalje, gde, na primer, zemlje Skandinavije, tamo vam odlazi 50% budžeta lokalnim samoupravama, 50% budžeta vladi. Zemlje Evropske unije, na primer, Nemačka, Italija, pa čak i Hrvatska, tamo 30% budžeta odlazi lokalnim samoupravama, a 70% vladi. U Srbiji je taj slučaj 10-11%. Eto, to vam je najbolji primer ovo čemu gospodin govori, ja se sa njim slažem, ja nisam najbolja adresa, pošto ja takve odluke ne mogu da donesem, ali ja jesam za decentralizaciju, ja jesam da se novac da što više lokalnim samoupravama i da ljudi sami odlučuju gde će da troše novac koji na kraju krajeva i oni zarade u toj sredini u kojoj žive. Naravno i ovo da se penzionerima iz unutrašnjosti omogući da ne plaćaju, čim se da je 90 dinara. Mislim za prevoz, da. Da, imamo nekog na vez, dobroveče, izvolite. Halo, dobroveče. Želim da pozovem gospodina Šapića, svaka čast, taki nam trebaju. Hvala lepo. E, hvala gospodine što nas gledate. Da, umeđu vremenu dok se neko najavi, moram da vas pitam, kakva je saradnja sa nekim drugim lokalnim samoupravama u Srbiji, da li, na primjer, sa Novim Sadom, da li imate neku saradnju, da li bi trebalo po vašem mišljenju? Ja bih volao i ja sam uvek otvoren za svaku vrstu saradnje. Nažalost, nije baš preterano. Tu neka razmena iskustva, je li tako? Pa mi moramo da prevaziđemo taj moment, a to je da onog momenta kada dođemo na izvršnu funkciju, da moramo da sklonimo stranačke stvari u stranu. I ovde vi kad pogledate, uglavnom je saradnja istih stranaka, jedni s drugima. I sad, pošto ne postoji moja stranka ni u jednom drugom gradu, onda ja teško sarađujem s bilo kim. A ja bih voleo, zato što mislim da je to naša obaveza, moja prema Novobeograđanima, ne znam, gradonačelnika Novog Sada prema Novosađanima, možda možemo zajedno da napravimo. Pa ja sam pravio dogovore sa Banja Lukom, sa Zagrebom, sa Ljubljanom, sa Skopljom smo pravili neke razmene studenta, dece. Pravili smo dogovore, recimo, ne mogu da napravim dogovor ni sa jednim gradom u Srbiji. Evo, ja pozivam sve one koji žele da sarađuju s Novim Beogradom na bilo koji način, da nas pozovu, bez obzira koja je vlast u pitanju koji predvodi, do duše 95% njih predvodi Srpska napredna stranka, pa nema tu. Ali dobro, ako ste nas uspeli da razgovaraju, ako žele da se jave. I vi da postavite neku saradnju. Dobroveče, izvolite. Halo. Dobroveče. Da li imamo nekoga na vezi? Dobroveče. Može, kratko. Izvolite, gospodine. Pozdravam gospodina. Šapića, pošto sam i ja iz Bečeja. Dobro. Bilo bi dobro da nekad i navrat. Tu je poniko. Da našem gradonačelniku da neki savjet. Mi smo četvrta kategorija opštine. Ništa.
samo neke pesme i bine. Mi ništa normalno nemamo. A dalje, ne treba gledati, ne treba gledati šta je preko Novog Beograda. Novi Beograd je nov, nego šta će biti sa divljim kamp naseljen. To je vaš problem, na vašoj obali. Dobro. I to se aktualizira. Dobro. Hvala vam, gospodine, što nas gledate i u Bečeju. Evo, kada ste poslednji put bili u Bečeju? Davno nisam bio, pozdravljam Bečej, pozdravljam sve Bečejce. Tamo sam proveo najlepše godine mog života i sportske. I ovako, tad sam iz dečaka postao muškarac. Otišao sam tamo sa 15 godina i bio do svoje 21. godine. I evo, i Bečej je tada sigurno bio drugačiji. Bio je drugačiji, ali svakako je to grad koji će zauvek ostati važan u mom životu i taj period života. Da. Ali ovo što je gospodin spomenuo u vezi sa tim problemima, koji su to zapravo najveći problemi u vašoj opštini? Da li ta bulja pijaca, da li ta divlja dobro, nije, naselja? Ta bulja pijaca će sada biti izmeštena na drugu lokaciju, jer lokacija na kojoj se sad nalazila više prosto okruženje ne može više da izdrži. Znate kako, Novi Beograd ima isto tako svoje probleme. Postoje problemi parking mesta, postoje problemi takođe sređivanja nekih zelenih površina, parkova, postoje neki komunalni problemi, postoje, imamo problema uz reke koje takođe uređenje tog priobalskih delova grada. Znači, postoje sad tu raznorazne povlastice koje na Novom Beogradu zbog velikog broja ljudi koje mi imamo, na primjer, daleko je lakše nekome na Vračaru i Starom Gradu da čak i uradi neke benefite za svoje školarci, za decu koji idu u njihove škole. Mi na Novom Beogradu imamo 20.000, na primjer, dece koji idu u osnovne škole, da je mnogo izuzetno teško naći sredstva da njima napravite i učinite da olakšate roditeljima taj neki kućni budžet. Da li imate problem i sa predškolskim ustanovama? Da, predškolske ustanove, takođe ima ih 35, ali recimo predškolskim ustanovama rukovodi uprava grada Beograda. Tu su ti neki problemi u tim nadležnostima gde ljudi onda misle da ja mogu, a onda ja ne mogu. Da rešite problem. Jer ne mogu formalno, pravno. Kako neki kažu viška dece, nije višak dece nego manje. Drugo, Novi Beograd se razvija strahovitom brzinom, gradi se i sigurno da ima problema, ali budimo skoro fer. Najmanje problema, verujte da u ovoj zemlji ima na Novom Beogradu upravo ti, zato što Novi Beograd jeste najmoderniji grad u državi i grad koji bukvalno ide za koplje iznad ostalih. Ja sam izuzetno privilegovan i srećan što sam dobio šansu da predvodim jednu takvu opštinu, opštinu na kojoj sam rođen, gde sam živeo, gde živi čitava moja porodica, ali potpuno objektivan i realan da znam da je nekim možda mojim kolegama po Srbiji daleko, daleko teže nego što je to slučaj sam. Gospodine Šapiću, da li ljudi koji se pre svega bave lokalnom samoupravom kao vi već dugi niz godina, 10-11 godina, da li bi trebalo da se bavi, da li od vas očekuju da se bavite, kako neki kažu, visokom politikom? Da li nekada vaši sugrađani očekuju od vas odgovore po pitanju kako treba urediti državu Srbiju, kako rešiti problem Kosova? Da li to očekuju vaši sugrađani? Znate šta, napravili ste takav izraz lica kao da oni koji o tome treba da odlučuju imaju bog zna kakvu referencu. Znate, referentnost da na jednoj lokalnoj samoupravi dugi niz godina uspevate uspešno da rešate te probleme daleko veće nego danas koji imaju mnogi ministri i ljudi koji se nalaze na neodgovornim mestima. Pošto je to uvek pitanje referentnosti. Znate, ovde dođe neko pa kaže, pa šta vas preporučuje? Ali ministar sam 5 godina. Šta si bio pre tih 5 godina? Tu staje sve. Da li očekuju, ne očekuju, to je u zavisnosti od toga da li izađete sa jednom nacionalnom politikom ili ne. Poslednjih godinu dana mi smo osnovali tu stranku Srpski patriotski savez, koja nema puno prilike upravo zbog tog medija i stanja kakvo jeste, da se puno pre... Tako je, mi smo i u Vojvodini i praktično ovde ljudi ne znaju da mi postojimo, ne znaju ošte koja je naša politika. Ja sad pozivam vaše sugrađane koji nas gledaju da uđu na naš sajt. Imali smo goste pa su govorili da uđu i da pogledaju malo na koji način. Da, ali hoću kažem, nisam vaš, na kraju kraja vi ste i mene pozvali, ja sam na tome zahvalan. Pričom, generalno u Novom Sadu i u Vojvodini jako malo ima prilike da se čuje za stvari koje se dešavaju ne samo i u Beogradu, ljudi ne znaju da imamo organizaciju na nacionalnom nivou, ali... Šta to podrazumeva, ako možete, evo kratko da nam kažete, taj Patriotski savez? Pa Srpski Patriotski savez podrazumeva da želimo da trasiramo jedan novi put srpskog patriotizma. Srpski patriotizam znači da imamo pravo da volimo svoje, da nismo šovinisti, da nacionalizam koji je toliko zloupotrebljen poslednje 2 decenije, a to bi trebalo da bude jedan lep termin. Nacionalizam su ovde
raznorazni nekvalitetni ljudi zloupotrebili, onda kad kažete nacionalizam, vi imate jedan simbol nečega što je negativno. Da. Znači, poštujemo sve druge i narode i narodnosti i drugu veru, ali imamo pravo da volimo svoje. Patriotizam znači činiti dobro za svoje društvo, patriotizam znači voliti bližnjeg svog, patriotizam znači činiti dobro za svoju zemlju, patriotizam znači na kraju krajeva da neke uske stranačke interese ne možemo da stavljamo iznad nacionalne. I to ono na što mi pozivamo za nacionalni konsenzus. Stalno se pozivamo na te Jevreje i kažemo eto kako su Jevreji, ali Jevreji imaju tačke oko kojih nema nikakve dvojbe i ne postoji ta unutrašnja stvar koja može njih da razjedini. Na kraju krajeva pričali smo pred emisiju pa sam dao primjer Srba u Republici Srpskoj. Znači, to su naši ljudi koji su pokazali više puta da umeju da budu jedinstveni kada bivaju ugroženi srpski nacionalni interes. E, to je ono što mi želimo da promovišemo. Želimo da promovišemo bez obzira. I onda kažu, dobro, ali kako će na to da reaguje Mađari? Ja kažem, koji Mađari? Mađari u Vojvodini? Pa to su srpski Mađari. Jer oni imaju naš pasoš? Jer imaju naše državljanstvo? Oni su ljudi mađarskog porekla, srpski Mađari. Srpski pasoš. Pa imaju, ali imaju srpski. Da. Ako se odrede u srpskog, onda su samo Mađari. Dokle god imaju naš pasoš, to su srpski Mađari, srpski Slovaci, srpski Rumuni. To su sve naši srpski prijatelji koji imaju drugo poreklo. Ili možda Slovaci koji žive u Srbiji ili Mađari. Pa ja bi, a da, ali vi kad živite u Italiji, pa ali vi kada živite u Italiji, oni vam kažu, vi ste Italijan. Bez obzira kog ste poreklo. U Americi kažu Amerikanac, u Nemačkoj kažu Nemac. A mi ovde stalno imamo potrebu da kažemo Srbi. Mi smo svi srpski. Srbi. Različitog porekla. Ako imamo srpski pasoš. Mi imamo lingvistički problem tu, ako obratite malo pažnju. Stalno smo u nekom strahu da se neko ne uvredi. Nema razloga da se uvređate. Ali pre svega moramo da poštujemo sebe i da volimo sebe. Onaj ko ima srpski pasoš, taj je po mene Srbin na mađarskog porekla. Šta je sporno tu? Jedina domovina nam je Srbije. Tako je. Tako, da, tako je. Bez obzira na poreklo. Približujem se polako ovaj kraju emisije i razgovora sa vama, gospodine Šapiću. Vraćamo se opet na te izbore koji će definitivno biti, mislim da je predsjednik najavio negde mart, april. Pa moraju da budu, nema šta predsjednik to da najavio, oni su ali ja to, predsjednik je najavio, jer najavio predsjednik Republike, možda to nije u skladu sa Ustavom, ali jeste predsjednik Republike, Aleksandar Vučić najavio da će biti ove izbori. No, nije to pitanje, to je digresija. Da li razmišljate možda o nekim koalicijama? Da li postoji mogućnost da se opozicija na neki način ujedini? Ukoliko bude ulazili u bilo koju vrstu ujedinjavanja s nekima, je tako to da nazovem, to će pre svega biti na programskoj osnovi, na osnovu nekih zajedničkih tačaka čega bude mogli se dogovorimo. Mislim, nisam za to da se ljudi skupljaju samo zarad cenzusa ili zarad što boljeg izbornog rezultata, zato što se to ispostavilo da odmah nakon prolaska izbora dolazi do razjedinjavanja i to onda jednostavno mogli bismo reći da su obmanuli svoje glasače, ne samo glasače, nego naše građane. Tako da ukoliko budemo ulazili u bilo kakvu vrstu dogovora, to će biti sa nekim ljudima ili organizacijama koji slično vide barem neke elementarne osnovne stvari po pitanju uređenja Srbije, srpskog naroda, našeg društva i tako dalje. Više od toga u ovom momentu ne bi mogo da vam kažem, ali mogu da kažem da ćemo na jesen nešto više znati o tome i sigurno da ukoliko s nekim budemo ulazili u nešto, na jesen ćemo to obelodaniti, ukoliko ne, a odlučimo se da iđemo na izbor i izaćemo sami. Da, kako vi vidite Srbiju u budućnosti? Neki su prilično skeptični, kažu ja nisam nikad skeptičan. Nikad ovde neće biti dobro. Ja sam uvek optimista. Nema ovde budućnosti, mnogi odlaze, nažalost, baš zbog toga što ne veruju. Kako vi, koji ste rešili da se bavite politikom, kako gledate na to? Da li je moguće da će u Srbiji jednog dana biti bolje? I od koga zavisi? Ja, kad bih znao odgovor na to pitanje, ja bi onda bio vidovnjak i onda ne bih se bavio ovim poslom, nego bih naplaćivao svoje usluge. Ali čim se bavite politikom, imate sigurno neke anticipacije šta će biti i kako će biti. Ja mogu da imam svoje želje, mogu da imam projekciju, ali još nisam ovladao veštinom tumačenja budućnosti, tako da to ne znam. Ono što mogu da vam kažem, da sam uvek optimista, uvek ću biti optimista i nada i optimizam je nešto što ne smemo nikada dozvolimo da izađe iz nas samih. I onog momenta kada budem postao pesimista, sigurno se neću baviti javnim poslom, jer nemam ja pravo da širim pesimizam. Želeo bih i nadam se da će Srbija u budućnosti biti bolja, uspešnija, prosperitetnija, ekonomski snažnija, da će srpski narod biti jedinstveniji, da ćemo zaustaviti taj negativan prirodni priraštaj, da ćemo zaustaviti koliko god je to moguće odlazak ljudi preko, iako nisam eksplicitno protiv, jer ljudi odlaze tamo gde im je bolje. I nije strašno kad neko ode preko, strašno je kada izgubi kontakt s maticom.
Znači, to je, ono, to je daleko važnije. Da. Imamo mi ljude koji mogu da odu pre, koji mogu sutra i da se vrati. Mi imamo mlade ljude, Srbija 19. veka je namenski slala svoje mlade u inostranstvo da bi se školovali, da bi sutra vratili i pomogli svoje matici, to je državi Srbiji. Tako da nisam eksplicitno protiv toga, ali verujem i nikad neću prestati da verujem u jednu svetliju budućnost srpsku, a ona pre svega zavisi od nas koji ovde živimo. Onog momenta kada budemo napravili taj iskorak među nama, da više ili barem da tu neku nestrpeljivost malo smirimo i da shvatimo da nas nema mnogo i da ako se ne budemo među sobom štitili, da nas neće niko drugi sa strane i da nema tog Rusa, Amerikanca, Francuza, Engleza ili bilo kog drugog Kineza koji želi nama više dobro nego mi sami. Kad to budemo shvatili, onda ima velike šanse da ove moje želje postanu i realnost. Da, nisam ja uopšte mislila da ste vi vidovnjak i da u tom smislu da nešto predviđate, ali neki predstavnici opozicije kažu da neće biti dogovora, da neće biti izbora, da će se sve završiti na ulici i da onda neće biti dobro ni za koga. U tom smislu sam vas pitala. To morate njih da pitate. Ja ne želim, mislim da je krvi ovde bilo dosta. Da tako nešto može da se desi. Nemira je bilo dosta. Ja ne želim nemir u Srbiji, zaista. Ja smatram da jedna civilizovano, moderno evropsko društvo, kako mi treba da težimo da budemo, zato što mi pripadamo evropskoj civilizaciji, to nema veze sa Evropskom unijom ili na Evropskom unijom, to je evropska civilizacija, ne sme ovde više da se događaju sukobi, naročito ne među nama. Ako bi se i desio neki sukob, to je jedini sukob gde ćemo da branimo naš teritorijalni integritet i naš narod od nekih stranih, ne daj Bože, sila, ali među nama, ja zaista to ne želim. Ali kad se mi neprekidno delimo na patriote i na izdajnike... Ja to nikada nisam govorio i to iz mojih usta nikada čuti nećete. Da. Gospodine Šapiću, došli smo do samog kraja razgovora. Ja vam se zahvaljujem što ste iz Beograda ili sa Novog Beograda došli ovde kod nas u Novi Sad. Poštovani gledalci, hvala vam što ste nas večeras gledali. Predlažem vam da ostanete uz program televizije Kanal 9, a mi ćemo se ponovo videti u četvrtak i u četvrtak ćemo govoriti o antifašizmu u Vojvodini. Laku noć.